90% firmi u Srbiji ne radi finansijsko planiranje. Zašto? Zato što im ne treba. Drže ceo biznis u glavi i to je okej. Ali to je okej zato što tih 90% firmi su zapravo mikrofirme. Nekoliko zaposlenih, ne baš mnogo veliko ulaganja, mali prometi, mali profiti i onda i ako negde pogreše u poslu, mogu to brzo da isprave i ne košta ih puno. Njima je to dovoljno da na taj način vode firmu. To je metod pokušaja i greške. Međutim, u jednom trenutku firma ih preraste. Stvari počinju da se komplikuju. Ima mnogo više proizvoda, mnogo više kupaca, dobavljača, zaposlenih, pojavljuju se i neki ozbiljni krediti i tada jedna loša odluka ne može više tako brzo i tako lako da se ispravi. Košta mnogo više vremena, živaca i para. I tada se zaista javlja potreba za finansijskim planiranjem. Da se sve te odluke, pre nego što ih donesemo, provučemo ih nekako kroz neki finansijski skener i vidimo da li to ima smisla ili ne. Moje ime je Dejan Ćirković, imam preko 15 godina iskustva u svetu finansija i pomoći ću vam da zajedno nacrtamo kostur finansijskog plana. Za to nam treba jedan crtež koji objašnjava kako funkcionišu finansijski tokovi u bilo kojoj firmi, u bilo kojoj delatnosti, od trafike do Amazona. Hajde da krenemo.